Na danas održanoj sednici Veća opštine Lajkovac na dnevnom redu našlo se 16 tačaka uglavnom verifikacionog karaktera. Među njima bi se kao najznačajnije mogle izdvojiti pripreme za drugi rebalans budžeta, usvajanje nastavka sprovođenja usluge kućne nege za stara lica koja se sprovodi u saradnji sa Zajedničkim centrom za socijalni rad Solidarnost za opštine Lajkovac, Mionica i Ljig, kao i pripreme za tradicionalnu međunarodnu 42. Izložbu krava simentalske rase koja se održava sutra. Svemu navedenom, nakon sednice govorio je predsednik Lajkovačke opštine Andrija Živković. Evo današnja sednica, pre svega prethodi budućoj skupštini koja će se, ja se nadam, održati u prvoj polovini oktobra meseca, kada će biti drugi rebalans budžeta, ali mimo toga sigurno ono što od svih ovih tačaka zavređuje pažnju jeste da smo dali saglasnost na produžetak projekta pomoć u kući odraslim i starijim licima na teritoriji opštine Lajkovac u saradnji sa Centrom za socijalni rad Solidarnost za Ljig, Lajkovac i Mionicu, gde Lajkovac izvaja negde oko 1/3 novca, negde oko 4,6 miliona opština Lajkovac, ostalo daje resorno ministarstvo, odnosno Zajednički centar za socijalni rad Solidarnost. I ova usluga u Lajkovcu postoji već nekoliko godina unazad i ima veoma dobre efekte i sigurno znači našim najstarijim sugrađanima. Čuli ste i po rečima direktora da ovaj projekat opslužuje negde oko 40 lica na teritoriji naše opštine i sigurno da im ova pomoć dobro dođe i mi ćemo, kao što ste videli, dali saglasnost na ovaj program i ja se nadam i usvojiti na predstojećoj skupštini, tako da ćemo nastaviti sa ovim projektom i u budućem periodu. I takođe ono nešto što je neki simbol Lajkovca i što predstavlja Lajkovac, usvojili smo troškovnik sutrašnje izložbe goveda simentalske rase Kolubara 2024, 42. po redu. Tradicionalna izložba koja je pre svega to karakteristika opštine Lajkovac, koja se tradicionalno održava na Krstovdan. Po rečima izvestioca bit će negde oko izloženo preko 70 grla simentalske rase, gde učešće uzimaju pre svega stočari sa teritorije naše opštine, ali takođe i sa susednih opština, tako da eto, tu tradiciju nastavljamo i sigurno da će to biti praksa i u nekom budućem periodu. To su sigurno neke tačke koje su najbitnije, koje su bile na današnjem 12. sednici opštinskog veća i ono sigurno što je jako bitno za dalje funkcionisanje naše opštine i drugi rebalans budžeta koji sam napomenuo na početku, koji će biti na dnevnom redu ove sledeće skupštine koja će biti u prvoj polovini oktobra. Drugi rebalans budžeta neće biti toliko obiman i neće biti toliko novca za određene investicije, ćemo se bazirati pre svega na određenim projektovanjima da bi pripremili pre svega sve te projekte za narednu budžetsku godinu. Ono sigurno što je jako dobro jeste da smo mi ovim prvim rebalansom budžeta imali dosta novca novog u budžetu i sve te radove smo ugovorili i određen radova smo već počeli da realizujemo, neke jesmo, ali sigurno ono što nas očekuje u oktobru jeste da ćemo negde oko 10 putnih pravaca asfaltirati, odnosno da će ti pravci dobiti novi asfalt. Očekuje nas i izgradnja kapele u Nepričavi i to je sigurno što će obeležiti ovu jesen, pre svega ti asfalterski radovi što se tiče same opštine Lajkovac. Ono što je nevezano za našu opštinu, a sigurno je pozitivno i jako dobro, jeste da od utorka, odnosno od 1. oktobra, posle dužeg niza godina, kreću se radom seoske ambulante u Bogovađi, Slovcu i Jabuči. U Jabuči će raditi dva puta nedeljno, u Slovcu takođe dva puta nedeljno, u Bogovađi jednom nedeljno. Radno vreme ambulanti će biti od 7.30 do 13.30. Gledat ćemo da u narednom periodu osposobimo još dve seoske ambulante preostale na teritoriji opštine Lajkovac, pre svega mislim na Vračević i na Bajevac. Razlog što ove dve ambulante nismo sada osposobili jeste, i vi svi znate, da je nedostatak pre svega tog stručnog kadra u domu zdravlja. Ja se zahvaljujem novom direktoru
doktoru Stevi Bajeviću koji je našao mogućnost i angažovao nova lica u našem domu zdravlja, tako da smo u mogućnosti da osposobimo ove tri seoske ambulante. Ja se nadam da ćemo već tamo od nove godine moći da razmišljamo o tome da rade i ove dve seoske ambulante koje danas ne rade, to su pre svega Bajevac i Vračević, tako da sigurno će to mnogo značiti našim starijim sugrađanima. U duhu toga uskoro bi trebalo da krene sa radom i apoteka koja se nalazi u sklopu Doma zdravlja u Lajkovcu, gde je nekad bila i postojala državna apoteka pre nekih desetak godina. I također ono što je nevezano za sve ovo jeste da smo u utorak dobili potpisano sporazum sa EPS-om za novih 180 miliona dinara zbog izmeštanja puta Radljevo-Skobalj. U narodnom periodu nas očekuje potpisivanje tog sporazuma sa Kolubarom i, kao što smo pričali, u toku ove godine taj novac će biti pre svega namenjen za naseljeno mesto Jabuče i svih tih 180 miliona dinara, tako da eto, u budućem periodu, pre svega za sledeću 2025. i 2026. godinu, imat ćemo sigurno dosta radova u Jabučiju, jer ćemo utrošiti svih ovih 180 miliona dinara za naseljeno mesto Jabuči, iako to pre svega po ovom sporazumu nije namena da se koristi samo za Jabuči, ali eto, bismo se tako dogovorili da, pošto se taj put koji izmešta nalazi na teritoriji mesne zajednice Jabuči, da sa taj novac opredelimo za to naseljeno mesto. Vidjet ćemo naravno u dogovoru pre svega sa mesnom zajednicom i sa svim odbornicima u lokalnom parlamentu koji su iz Jabučija, koje su to potrebe ovog sela, pa ćemo se dogovarati i zajedno raditi te neke najbitnije projekte za ovo mesto. Prema Živkovićevim rečima, naredna sednica Skupštine opštine Lajkovac i drugi rebalans budžeta očekuju se u prvoj nedelji oktobra.